Zdravo svima i dobrodošli u novu epizodu serijala Ja preduzetnik. Danas smo u kompaniji koja ove godine slavi 20 godina postojanja zvanično. I dama koja je zajedno sa svojim suprugom to gradila, evo, dve decenije i zajednički su izgradili jednu jako respektabilnu kompaniju, ne samo za naše uslove. Dama koja je ambasadorka preduzetništva i koja je ove godine, odnosno ove sad koja je prošla za nama, dobila jednu zaista jako vrednu nagradu od Udruženja poslovnih žena Srbije za taj sad prethodni rad koji je imala i sve to što su oni postigli. I da ne bih ja dužio sa uvodom, pošto i niko nije ovde da gleda mene, meni je zadovoljstvo da vam predstavim Anju Ivanu Milić. Anja, dobrodošla u serijal Ja preduzetnik. Hvala ti na gostoprimstvu ovde u firmi. I evo, za početak ja tebe da zamolim da nam predstaviš šta je to što vi, eto, dve decenije radite, nešto malo gledaoci mogu da vide ovde iza nas. Pa da nam ukratko, ako je moguće ukratko reći, pošto postoji zaista dosta toga što vi radite, ali za početak da približimo, eto, gledaocima ime firme i to što vi radite, eto, dve decenije. Đorđe, hvala što ste me pozvali u emisiju i bolje vas našla, a i takođe dobrodošli u prostorije Arhiproa u Beogradu. Dobro je ovo što ste pitali, da približimo ime. Od imena sve kreće. Arhi.pro, to je bila moja ideja da zapravo kažemo svetu, mi smo arhitekte i mi smo profesionalni tim. Mi smo tim profesionalaca. Da bismo bili profesionalni u građevinskoj branši na tržištu, shvatila sam da nije tu samo arhitektura u pitanju, već je neka naša ideja vodilja bila model kakav smo imali nekada, ako se sećamo stare Jugoslavije, ako se sećamo Titovog vremena. Mi smo bili zapravo lideri u svetu, pogotovo u onom trećem svetu, u građevinarstvu. Imali smo velike građevinske firme, preduzeća, koja su zapravo imala u svom sistemu projektovanje i izvođenje radova, proizvodnju, razne tehnološke ogranke. I mi smo bili kadri da zapravo pružamo taj sada popularni izraz design and build svuda po svetu. I kada je, jeli, posle 90-ih sve to negde nestalo, meni je to bila ideja, možda sam bila malo i emotivna, jer je moja majka bila šef u jednom takvom sistemu. Radila je u preduzeću Rad, poznatom, jeli, u to vreme, a bilo ih je puno. I pomislila sam da možda u nekoj maloj meri prenesem tu strukturu i tu povezanost svih disciplina u građevinarstvu i da na taj način isto tako mi gradimo našu firmu, da je to integrisano projektovanje svih disciplina koje se bave projektovanjem u visokogradnji i da isto tako ponudimo tu uslugu od nekakvog idejnog projekta do celokupnog zatvaranja projekta detaljnog sa svim disciplinama i fazama i na kraju krajeva klijentu kažemo, ali hoćeš sada da ti ovo ja izgradim i napravim. To je tada krenulo u nekoj najmanjoj meri. 2002. smo se osnovali, mada sam ja 2000. započela da radim na tom procesu kao preduzetnik, vlasnik preduzetničke, da kažemo, radnje. Ali 2002. smo suprug i ja rešili da, eto, otvorimo Arhipro sa svim svojim ograncima i svim svojim specijalnostima kakav je i dan danas. Znači, vizija je postojala. Praktično se samo popunjavala ta struktura. Mi smo napravili nekakvu matricu firme, neki organogram, neku strukturu kako ćemo raditi i koje ćemo sve usluge nuditi i koliko široku lepezu usluga ćemo imati. I onda smo je punili svih ovih 20 godina. Verovatno je u tome bio i benefit što smo nas dvoje bili različitih inženjerskih struka. Ja sam arhitektura, a on je elektroinženjer. I zajedno smo odmah rešili da pravimo taj
architectural, structural, MEP, kako na engleskom mi sebe nudimo. To je arhitektura, konstrukcija i sve discipline instalacija. Tu je i landscape, odnosno projektovanje uređenja spoljnih prostora i zelenila. Tu je i grupa za interijer, veoma jaka. Zapravo, kada smo krenuli, mi smo krenuli od malog. Šta se dešavalo početkom 2000-ih? Početkom 2000-ih, kako su nestale sve ta preduzeća o kojima mi pričamo i velika izgradnja i onako, što se kaže, ratom pometeni, mi zapravo smo zastali, nije bilo velike izgradnje, velikih developmenta, velikih investicija kakvih imamo sada, jeli? Niti kakvi su bili do 85. 90. Nego je svako nešto radio sam. Realno smo imali jednu ekspanziju takozvane divlje gradnje, gde je svako umeo sam sebi da nešto dogradi ili izgradi. To su sve bile male razmere. To je sve bilo nekako i proceduralno nekontrolisano i planski nekontrolisano. I tu čovek prosto nije mogu ni da se razmaši da kao postane veliki arhitekta naštana na dogradnju kod komšije, jel? Tako da smo mi uhvatili u stvari prvi voz i prve prilike su bile posle 2000-ih odmah. Krenuli se da ulaze poznate strane korporacije u našu zemlju i da establiraju neka svoja prva predstavništva. U početku su to bile masovno banke, strane banke, koje su naravno prvo formirale neke male head office, onda su krenule da razvijaju mrežu ekspozitura i na kraju jačale i pravile upravne zgrade. Mi smo tu našli svoje mesto pod suncem, u nekoj sprezi sa mojim nekim vezama sa Francuskom, pošto sam rođena u Francuskoj. Bila sam rado viđen gost i u ambasadi i u privrednoj komori Francuske. Još kao mlad čovek sam imala uvek neki benefit da mogu nešto da crtam za Francusku ambasadu ili za Société Générale banku. I tom putanjom sam ja ušla u jednu od prvih banaka koje su se tada razvijale svoju mrežu eksploritura. I tako je krenulo. Na tom malom uzorku, kada ste imali od arhitekture zapravo samo da pravite neče poslovne prostore, mi smo navežbali celu tu proceduru od autorskog rešenja, od ponude vizualnog identiteta i brand identiteta nekakvom našem klijentu, do razvoja cele projektne dokumentacije kroz razvoj za izvođenje, kroz razvoj projektne dokumentacije za procedure i proces dobijanja svih građevinskih dozvola, do toga da im kažemo mi ćemo vam sve ovo napraviti, jer to su mahom bili interijeri. U tim interijeri su bili zahtevni, zato što tehnološki su to bile, radili smo dosta za IT industriju i za banke. Obe industrije su bile zahtevne do mere da smo, na primjer, u 2003. bili firma koja je možda napravila u tom trenutku najveće server sale u zemlji. Što je vrlo interesantno. Nas ne prepoznaju mnogo ljudi da smo zapravo tako multidisciplinarni, da zaista imamo puno referenciju u svim inženjerskim strukama, nego nas malo vezuju za to arhi i misle da sam samo ja arhitekta i mi lepo crtamo. Ne, znači zaista imamo jednu integraciju i tekako velikog broja inženjera i inženjerskih disciplina. Tako da smo, eto, i to savladali kroz te male poslove koji su bili zapravo zahtevni i čak smo došli do ideje da otvorimo svoj stolarski pogon i da imamo i opremanje. Znači, od kompjuterske mreže do stola na kome će da sedi. Ja sam uvek se šalila i rekla, pa da, mi radimo zapravo do momenta da vaša namanikirana šalterska službenica sedni i počne da kuca. Vi ne treba ništa da se brinete pre toga, samo da vedite kada vaš staf ulazi. I oni su bili puni poverenja. Ja mislim da u stvari je bila sreća u tome što u tom trenutku nije još bilo jasnih regulativa i procedura ovde, jer nekako oni su svi došli na ovaj teren kao kad bi otišli u Afriku, znate, i sad ne znaju šta će tamo da ih snađe, nema procedura nikakvih u Srbiji, nego vas oni vode kroz svoje neke brand standard bukove i vi to treba da ispoštujete. I onda su ugovori nekako bili mnogo lakši. To nisu bile neke svote, neki budžeti u kojih je trebalo mnogo brinuti kako da se zaštite. Nego je jednostavno cash flow bio fantastičan.
bilo je, hoćete ovo da uradite, dogovorili smo se da smo u budžetu, 50% avansa, kad završite 50% vama, zdravo, doviđenja, vi ste u kratkom roku ostvarili svoju realizaciju i oni su dobili objekat, mi smo dobili novac. I tako je to išlo onako vrlo lepim i jakim tempom do negde 2010. odnosno, najde da pomenemo onu 2008. kada je velika recesija bila i kada smo mi možda konsekvence ovde u našoj zemlji osetili tamo negde više 2009. 10. E, tada su se izmenile malo igre. Razvoj tih malih objekata, zapravo mreža i razvoj mreža i banaka, sve je malo zastalo. Nismo se opredelili da radimo kladionice, one su sada vrlo u mreži, ima ih puno, ali mi smo tu stali sa tim arhitekturom retaila i počeli smo da istražujemo šta ćemo sad, šta će biti sledeće. Sledeće je bilo da smo se po prvi put u našoj karijeri okrenuli domaćim klijentima i posle, znači, 8 godina mi smo malo potražili šta su to javne nabavke, da li možemo negde mi da participiramo, uspeli smo da dobijemo i neke referentne projekte da radimo tada. I posle toga je naravno krenulo, pa već tih godina, ili posle 2008. a sada pogotovo je krenula u stvari ekspanzija te developerske arhitekture, velike razmere, da su to velike strukture sada residential office parkova, raznih izgradnji, i da je sada njihova mera poređenju nas sa svetom, naravno, nije enormna, ali u smislu šta smo mi imali do 2012. i šta imamo sada, koliko developmenta na sve strane, prevashodno su krenuli prvo strani investitori, to je sada prevazilazi naš resurs. Znači, jednostavno, u Srbiji nema dovoljno resursa da može da isprojektuje, hajde, ne drimo mi puno inženjera godišnje iz naših fakulteta, i to je prilika da neki novi start-upi, neki novi klinci, što se kaže, počnu svoje preduzetničke korake u arhitekturi, u projektovanju, i mi ih i tekako pozdravljamo i mislimo da je to jako dobro da imamo konkurentno tržište. Ali resurs za izgradnju, to je ono što je problematično, za to je potrebno mnogo više para da vi postanete građevinska kompanija, da imate svu validnu mehanizaciju, da imate opremu i da imate u stvari zaleđenu sa sigurnim bankarskim garancijama. To je ono gde mi zapravo posrćemo i gde mahom sada dolaze strane kompanije koje su moćne u tom bankarskom papiru, da ugovore posao, a onda opet, naravno, mi sad tu podradimo za njih. I sad mi smo, eto, kroz tih 20 godina, ja sam vam otprilike pokušala nekako da vam ispričam jednu ekspanziju i na terenu, i u građevinskoj branši, i naše firme, kako je ona kroz to sve putovala i kako je došla do toga da zapravo nas zovu, a oni su hektar firma. Pa zašto smo hektar firma? Pa samo rade te hektarske projekte. I to jeste interesantno, mislim, ja se sada nekada osetim onako tužnom što ne prepoznaju da smo mi bili izuzetni interijeristi, da smo mi bili zaista lideri interijera i dizajna interijera, i zašto nas povezuju sada isključivo sa velikim developerskim projektima kao što je u Crnoj Gori, Porto Montenegro, 14 godina smo u tom poslu, kao što su u Beogradu sada svi ovi veliki poslovi, u kojima se naravno i mi nalazimo, jer nas nema dovoljno da ih pokrijemo. Šta je hendikep zapravo u tim poslovima, tih velikih razmera i struktura projektantskih, što mahom autorska rešenja dolaze iz inostranstva i onda ste osuđeni da žrtvujete onaj svoj autorski ego i da žrtvujete sebe možda kao firmu koja će sutra biti prepoznatljiva, da je ona stvaralac, da je ona dizajner nekih landmarka, a da zarad velikih zapravo ugovora finansijskih, gde su matematika velikih brojeva je naravno tu bitna i tu pobeđuje cifra za koju se vi borite u tom ugovoru, prihvatate da budete lokalna razrada.
I opet s druge strane ja mojim svim saradnicima u firmi kažem, ali nemojte da ste zbog toga tužni, budite ponosni, jer smo mi i tekako i dalje lideri u inženjerstvu u Evropi. Sa svim projektima internacionalnim na kojima smo do sada radili, a radili smo uvek sa autorima širom sveta, zaista od Floride do Australije i od Engleske do Emirata. To su izuzetno poznati veliki arhitektonski biroji i autorski biroji. Sa njima su uvek bili u paketu i konsultanti za discipline, za specijalizovane discipline. Mi smo svaki put bili pohvaljeni, mi smo svaki put bili oni koji ostaju na zadatku i koji se ponovo zovu u takve zadatke, jer je, ne pričam kad kažem mi samo kao ArhiPro, naravno, ali generalno mi na tržištu imamo dobre inženjere i mi kao tržište smo neko ko u tome dominira i toga treba budemo svesni. I zbog toga sam ja ponosna što smo mi to i dokazali i što ipak radimo i takve projekte gde smo možda druga linija u eksponiranju, jeli, ne kaže se, kaže se prvo ko je autor, a onda se kaže ko je projektant. Ali sve to zajedno je jedno veliko iskustvo koje je 20 godina gradilo i mene, kao i inženjera i kao arhitektu i kao menadžera. I mislim da, i gradilo i firmu naravno, i mislim da je to fantastičan put za svakog inženjera u našoj zemlji da mora jednostavno da sve to prođe i eto, to je bio neki naš model. Okej. Preletala si sad tako onako preko tih nekih dve decenije, malo približila i industriju u kojoj se takmičite i uopšte te neke različite segmente koje imate. Ono što ću ja sad da uradim, da te vratim još jedan korak nazad. Spomenula si, eto, da si se rodila u Francuskoj. I zanima me da krenemo od tih nekih početaka, da vidimo uopšte kako je izgledalo tvoje detinjstvo, školovanje, pa da onda krenemo polako opet kao ovim godinama ovamo. Da. Ja sam se rodila u Francuskoj zato što je to tada bilo vrlo u trendu. Da. Ne da se rodiš u Francuskoj, nego da arhitekte iz Jugoslavije odlaze trbuhom za krukom 60-ih u Pariz. To je bilo neko mesto kao što je kasnije 90-ih bio London, kao što je posle bila Kanada, Australija i tako dalje. To je bilo neko iseljeničko mesto za arhitekte 60-ih. Mi smo u našoj zemlji 60-ih gajili dosta tu francusku školu arhitekture i zbog toga dan danas imamo ovako dobar modernizam, ako pogledate one zgrade koje su zidale tada, i taj brutalizam koji je sad interesantan da se o kome se priča, da je možda čak i neka tradicija sad ovde. To je zato što je jedna velika plejada arhitekata tada otišla u Francusku, pa sa njima i moja majka kao mladi inženjer. I otac mi je tamo bio isto u Parizu kao dopisnik Večernjih novosti. I oni su iskoristili nekakvu priliku da odžive jedno 10 godina tamo, da upoznaju drugačiji način rada, mišljenja, kulture, vaspitanja, pravila. I tako sam se i ja tamo rodila. I to što vezujem za taj prvi deo života je zapravo, iako vam se čini da kad ste mali nećete zapamtiti neke stvari ili neće uticati na vas ili nećete se setiti, ja se međutim strašno intenzivno sećam nekih detalja koji su me u stvari napravili osobom kakva jesam. Sećam se momenata u vrtiću, sećam se nekakvih pravila koji su mi tada govorili, kako se obraćaš, kako prvo kažeš dobar dan i hvala, pa onda sve drugo. Sećala sam se nečega što je bilo jako podsticajno. Oni su se trudili da u svakom detetu, u tom uzrastu malom, pronađu talente i postojao je čitav jedan sistem nagrađivanja dece na bukvalno onako njihovom nacionalnom nivou da se takmiču u svojim talentima. I ja sam tu imala jednu šansu već sa 5 godina da se takmičim u slikanju. I
ono što je bilo neverovatno je da sam uspela da pobedim sa 5 godina u slikanju u svim tim francuskim vrtićima. Moj neki crtež Vatreno glava je pobedio. I ta pobeda mi je ostala toliko značajna za ceo život. Prvo, to radovanje svih oko mene, to priznanje, ta euforija pozitivna je doprinula da možda i dan danas verujem da će se ljudi radovati kad uradiš nešto dobro. Iako nije uvek tako u našoj sredini, meni je ostala toliko usađena da sam sigurna da, eto, ja prosto krećem uvek prema ljudima da im ispričam šta smo mi nešto lepo radili i očekujem sa one druge strane radovanje i to pružam. Ako ne dobijem, onda sam ona osoba koja pruža tu radost sa svoje strane i eto, to je nešto što ja mislim da su tako neki sitni momenti tamo u tom mom odrastanju zapravo napravili tekako mene kao karakter ili kao osobu. Kada sam se vratila iz Francuske, to je bilo nekako u tim nekim prvim razredima osnovne škole, ja sam imala neki momenat šoka. Jednostavno, to je postati pionir, Titov pionir, a da nisi znao pre toga ništa šta je to, jeste mi malo sve bilo šokantno. Odjednom su bila malo neka druga pravila. Ovde se svi obraćaju svima sa ti, ovde odjednom svi su nekako bili, za moje neko razumevanje, možda malo nepristojni u tom ophođenju. Ali opet s druge strane, mislim da smo mi bili zaista 70-ih godina jedno i 80-ih jedno lepo društvo. Da je i u tome opet bilo jako puno dobrih stvari koje sam ponela sa sobom u život, verovatno zato što sam imala dobre učitelje. Imala sam sreću zaista sa učiteljima kroz život i imala sam jednu sreću u nesreći. Ja nisam bila potpuno zdravo dete, igrom slučaja imala sam neke velike ortopedske smetnje, tako sam se rodila, koje sam prevazišla jednim intenzivnim sportom i gde sam se suočila sa situacijom da svakog leta kada deca idu na raspust i na igranje, ja moram u ortopedsku bolnicu u Banjicu da ležem malo jedno tamo mesecu, dva. I to je mi se isto usadilo u životu kao neka izdržljivost, kao prihvatanje da je muka deo života, kao prihvatanje da ne može sve da ti bude, da momenti kada ti je lepo zapravo su toliko dragoceni da moraš da im se raduješ mnogo i da moraš da budeš jako zahvalan. I moja baka bi to sad rekla, ja mislim da je to pravi izraz, oni koji ne znaju šta je teško, kojima je stalno dobro životu, zaista postanu besni. Eto, to je neki proces kojim sam prošla dok nisam upisala fakultet i taj sport koji mi je izvukao iz te situacije, koji je bio jako intenzivan, i ta izdržljivost u sportu i te momenti kada pobeđuješ, momenti kada gubiš. Momenti, ja sam konkretno trenirala plivanje, da vam objasnim šta, kako izgleda taj trening. Taj trening izgleda kao besomučno brojanje keramičkih pločica u bazenu. Svaki noć, svako jutro, 5 kilometara, hladna voda leti zimi. Znači, sve je to jedan veliki napor za devojčicu koja ima od 10 do 18, jel? I sve to zajedno, na kraju sam primetila da je provela u stvari u jedno preduzetništvo, zato što sam bila potpuno spremna. Bila sam spremna da znam da će biti teško, da mora budeš jako izdržljiv, da možeš da nekad crtaš i 3 noći bez spavanja, da možeš nekada i da radiš jako puno, da ti se ništa ne uspe i ne prizna. Tako da sam primetila da u tom nekom preduzetničkom krugu prepoznala sam neke ljude koji su isto bili izuzetni sportisti i koji su u toj svojoj mladosti vežbali tu svoju izdržljivost na taj način. I evo da kažem, preporučujem roditeljima da je sport osnovna deo vaspitanja deteta. Što se arhitekture tiče, je se ona negde podrazumevala kao izbor što se nastavka školovanja tiče? Da,
možda je pre onaj moment kad sam dobila nagradu za Vatreno glava, podrazumevao da ja krećem tim putem, nego to što je moja mama bila arhitekta, pa sam krenula po inerciji kako se ona plašila. A tog istog puta sam se ja plašila za svoju decu da nije po inerciji, zato što ne znate ništa drugo, mislite tu ste udomljeni, završite arhitekturu, imate firmu, nastavite kroz nju. I tu jeste jedan rizik da ako vam deca krenu po inerciji za vama, a nisu za to spremni, nisu talentovani, nisu izdržljivi, neće ih to interesovati na kraju krajeva i realno, da neće biti dobro, jednostavno oni neće moći da iznesu ovaj posao ili ja, mama isto moja mislila da ja neću moći fizički možda da iznesem ovaj, jer je arhitektura jako naporna. Međutim, ceo taj put kojim sam išla, očigledno da jeste bio put za mene i da nisam ništa pogrešila. Nekako se podrazumevala kroz ceo moj život i ono gde sam jedino ja, na primer, napravila razliku je što sam evidentno imala i nekog talenta za organizaciju posla, za komunikaciju, za ubeđivanje sa klijentom, za to ubeđivanje nego prepoznavanje klijenta, njegovih želja i ta komunikacija dobra. I ostvarivanje uspeha u privatnim poslovima. I onda, naravno, je ta arhitektura krenula u paraleli sa menadžmentom, sa upravljanjem kompanijom, sa poslovanjem kompletnim. Tako da ta dva kanala sada je to. A po završetku studija, šta se dešava? Jesi se zaposlila negde? Pa da, i tu sam neko iskustvo dobro prošla. Bilo i loših trenutaka i dobrih i sve to na kraju u stvari dobro. Jel, opet dobra porcija. Kada sam završila fakultet, ja sam zapravo počela da radim na drugoj godini fakulteta. Imala sam priliku, zato što je jedan od, opet, kolega moje majke bio na nekoj vodećoj poziciji u jednom birou i pronudio mi je da budem, kako se sad kaže, student pripravnik, jel? Student koji je tu na praksi. I ja sam krenula sa tom praksom od druge godine fakulteta i tu sam se opet razlikovala od mnogih koji su išli samo na fakultet. Ja sam išla i na fakultet i na posao. I to je bilo jako dobro zato što je to jedno drugom doprinosilo. Ja sam uspela da to izbalansiram, da idem i na posao i da studiram. Tako da sam već negde otvorila neka vrata, jel? Kad sam završila studije, ja sam već znala gde ću da se zaposlim. Odmah sam se zaposlila na toj istoj liniji. Međutim, je moj tada poslodavac zapravo prešao u privatnika i to je bilo jedan od prvih privatnih biroa u koji su se otvorili u Srbiji negde već 88. je to bio privatni biro. Vrlo jak, vrlo uspešan, internacionalno je radio i ja sam tamo počela da radim i spoznala sam kako izgleda raditi za privatnika. Možda je to iskustvo bilo meni izuzetno korisno zato što sam u svojoj firmi pokušala da uspostavim pravila da ne bude ono što mi se nije dopadalo i da bude nešto čemu sam težila. Ono što mi se tada nije dopadalo, ne samo kod mog poslodavca, nego generalno je tada bilo ako ideš da radiš kod privatnika, ti ne znaš kada ti je radno vreme, ne znaš dokle radiš, ne znaš šta su ti pravila. Mi smo hteli da od starta napravimo da ovde postoje pravila, jel, da su striktna i da to izgleda kao institucionalizovani firma. Tako da sam prošla i taj proces. On je bio jako vredan, opet ja se zahvaljujem svom mentoru, jer on je definitivno bio moj mentor, čak i veći nego što je moj mentor na diplomi, na diplomskom radu. A posle toga sam rešila, otvorila mi se jedna šansa da se zaposlim na fakultetu. I to je u tom momentu bilo možda dobro rešenje, jer sam imala ja već jednu malu bebu kod kuće i znala sam da ću uskoro krenuti da planiram i drugu bebu. I pomislila sam da je možda fakultet pravo mesto za ženu u tom periodu života. To je bilo negde od 94. pa negde skroz do bombardovanja. Ja sam radila kao asistent saradnik na arhitektonskom fakultetu, u katedri za urbanizam. I tu sam napretovala put magistrature, išla sam tim akademskim putom da zapravo se ostvarim i ostanem na fakultetu.
do momenta gde, kako sam slušala jednog vašeg isto sagovornika u serijalu, sam prepoznala, to me podstaklo potpuno isti stav, prepoznala sam da nije akademski život za mene, nego preduzetnički. Jer sam u paraleli sve vreme imala tu neku svoju agenciju freelance i radila sam privatno poslove, jer sam morala da ishranim, mislim, i suprug i ja smo, on je radio u institutu, postao i u državnoj jednoj velikom sistemu, a ja sam radila na fakultetu, ali to je bilo apsolutno nedovoljno da vi tih 90-ih do 99-te prehranite nas četvoro. I onda smo prirodno jedan i drugi imali svoje paralelne freelance preduzetničke poslove. Trebalo je to sve izdržati, trebalo je to sve raditi i duplo i troduplo i čuvati tu decu. Međutim, to je bio jedini način da vi svakog 31. jel, saberete svoje novce i kažete sa ovim možemo da se pokrijemo. Tako da u onom trenutku kad sam shvatila da, da je na fakultetu za moj neki karakter previše je jedna negativna selekcija i previše je tu jedne dugogodišnje inferiornosti dok ne dođeš do određenih titula, da to prosto ne prija meni, pravi me lošom i nesrećnom osobom, a da tamo kada radim za druga lica, za svoje klijente i kada ih činim srećnim i dajem projekte, oni meni plaćaju moj rad, da je to za mene nevjerojatno dobro i zdravo, čini me srećnom, a pogotovo me čini srećnom svaka realizacija, kada to i uspe, onako kako smo zamislili. Tako da sam praktično, eto te neke, to je bilo posle bombardovanja, da kažem, 2000-te, rešila da postanem apsolutno privatnik. U tome me je mnogo podržao suprug. A kakva je bila reakcija ostatka okruženja, porodice, prijatelja? Suprug me je apsolutno podržao i rekao da ne žele više da me vidi kako svakog večeri kad dođem kući sa fakulteta plačem. To ne može više. I to je bilo dobro. Međutim, majka moja me je pitala da li sam ja sigurna da sam ja okej i da mi treba neka pomoć doktora nekog. Zato što nije normalno da ostaviš najbolji bir u Srbiji pa odeš na fakultet, pa ostaviš fakultet. Gde je sad pošla? A sad si pošla da otvoriš u jednom stanu, tri stola da staviš i da pilićariš. To je bio njen izraz, zato što je ona iz onog perioda u kojem smo mi sad možda ušli, a kada su oni šta god da su nacrtali u tim svojim velikim sistemima, su i realizovali onolike količine kvadrata, a onda sam ja upala u ono o čemu sam pričala, nadogradnja za komšinicu, adaptacija interijera dnevne sobe i tako. Ali od nečega se mora početi, jel? I shvatila sam da me neće razumeti, mada me na kraju ishvalila. Tako da jeste, bilo je, mislim, kontradiktorno. Mnogi moji prijatelji dan danas, pogotovo koji su lekari, se nisu osmelili da izađu iz sistema koji guši, gde nemaju dobre primanja, gde ne mogu da se osjećaju normalnim ljudima koji mogu normalno da sebi obezbede život. Ali u stvari razlika je u tome da li ste vi hrabri, spremni da rizikujete i da li vas nešto konstantno goni što se zove rađanje ideja, sanjanja snova ili čekate da vam se nešto desi, čekate da će neko drugi da vam nešto uredi pa ćete vi imati sreću da se u tome nađete. Koliko dugo je tebi trebalo da prelomiš ipak i da prihvatiš taj rizik? Da kažeš, izlazim, je li to trajalo neki period ili si onako presekla odjednom? Pa presekla sam odjednom, ali u suštini nije mi trebalo mnogo zato što sam ja sve vreme paralelno vozila taj neki freelance posao. I znala sam da se snalazim u tome dobro. Nijedan moj klijent nikada nije bio nezadovoljan. Radila sam zaista vrlo lepe poslove tih godina. Ono što je bilo na ponudi, ali to su bili neki fini objekti i interijeri. I nisam imala uopšte problem kako će to izgledati, nego je samo trebalo preseći da je to sad jedini izvor prihoda i da moram da se uozbiljim, da ga napravim stvarno kao ozbiljan sistem.
Od početka razlika, na primjer, između mene i mog supruga je što sam ja od početka krenula da planiram kako da se sad osamostališ. Hajde da probaš da vidiš da li ćeš ti da spojiš taj jedan mjesec sa sobom. Koliko te košta stan, koliko te koštaju fiksni troškovi, koliko te košta nekakva oprema, šta se moram da platim nekog saradnika i koliko mi ostaje. I kad sam shvatila da mi ostaje tačno toliko koliko mi je bila, pa čak i više nego što mi je bila plata, ja sam rekla, ok, ajmo da krenemo od toga. Da sama sebi tu platu ću obezbediti, pa da vidimo kako ćemo dalje. I poslije toga mi se ubrzo i suprug pridružio. Jeste, u jednom trenutku smo se pitali. On je prvi mene pitao, čekaj i ja sada da izađem iz državnog dobrog sistema na poziciji sigurne plate i da krenemo na trotoar, nas dvoje sami s dvoje dece, ali si sigurna? A rekao, sigurna sam jer mi si mi potreba, ne možeš ovako. Krenuli smo da radimo sada neko integrisano projektovanje i građevinske usluge, a da ti ostaneš sa jednom nogom tamo ne vredi. I eto, hrabro smo se otisnuli. I naravno, mislim, svako vreme ima svoje rizike i uvek je rizično, samo vi imate jedan život i on je sada, tako da... U tim početcima, sad kako si rekla to suprugu, deluje da si bila zaista sigurna u sve to. Je li postojalo ipak strah? Pa nije. Nije, zato što smo mi generacija koja je, nažalost, toliko bila istraumirana svim promenama i dešavanjima da sam samo bila svesna, ako nije to, biće nešto drugo, ako nije ovo, biće ono. Potpuno smo bili spremni na promene i probat ćemo, pa ako ne ide, vratit ćemo se tamo, uradit ćemo nešto treće. Znači, nismo svakako bili generacija koja je bila uljuljkana u nekim sigurnim sistemima i koja je negde neko nešto garantovao. Nije bilo garancije nigde. Jednostavno, ja sam radila, kada sam radila kod tom nekom privatnom sektoru, početkom tih 90-ih, ja sam radila i one godine kada je bila najveća inflacija. Šta je značio moment kada mi se da plata, a ja dok stignem do banke, ta plata ne vredi ništa. Sve to proći, na kraju čovjek više nema strah, nego ide i kaže, kao ne uspeću sledeće, ću sledeće, nešto ćemo se mi tu snaći. To je kao da idete kroz neku džunglu i snalazite se iz dana u dan. Kad ste zajednički sad ušli u sve to, šta su neke prve stvari koje su napravile neki iskorak i dovele do toga da se javlja i potreba da zaposlite sad još neke ljude pored vas? Definitivno što sam pomenula na početku. Znači, mi smo imali dobru priliku da odmah čim smo krenuli da radimo, smo imali tu konekciju sa ozbiljnom korporacijom i internacionalnom korporacijom koja nam je dala jedan sistemski posao i što smo se već tu negdje do 2003. povezali sa mnogim internacionalnim korporacijama koje su nam dali jasne i čvrste ugovore i to je sigurno bila sreća jer vi morate sreću da imate, mislim, nije sve mučenje. Mora da bude malo i lepog, jel? Miks. Miks je siguran i samo ga iskoristite. Tako da u tom momentu smo odmah morali budemo ozbiljni i zato kažem smo mi već pri osnivanju imali ideju kako treba da se strukturiramo i kako ćemo do kraja izgledati i... Kad su došli sad ti neki zaposleni, koliko je bilo izazovno imati sad neke ljude sa kojima vi treba da... Pa zaposleni su suštinski došli odmah. Mislim, to je već i 2000-te sam ja imala ljude u birovu, dvoje, troje kolega za koje sam morala da obezbedim primanja, jel? To je bila ona prva matematika. Ja sastavljam s prvim mesecom samo za sebe. Aha, dobro. E, onda, pored ove kuće ugovorila sam još jednu. Hajde da vidimo koliko je sad to priliva. Aha, mogu sama, ne mogu sama. Hajde da dođe jedan saradnik. Koliko njemu plaćam? Znači, to je, kako vam kažem, bio jedan kao domaćinski mikromanagement svake žene domaćice. Kako će ona to sve da rasporedi? Tako, glavno, žene kreću. Muškarci kreću ovako malo strateškije, krenu uvek na veliko. A ne kažem da je ni jedno ni drugo bolje ili gore, ali u godinama u kojima smo mi rasli,
nije bilo novca da imate odmah veliku ideju i da imate odmah i budžet i novac i pare da pokrenete ideju. Nego su se te ideje pokretale iz nule. Mm. I naravno da je onda moralo tim ženskim koracima da se krene. Sada, mislim, kada ako imamo nekih para za investiciju, moj muž je to sigurno hrabriji od mene da kaže sad ćemo ovako, ćemo nešto veliko. Ja sam još uvek neko ko stano što broji. I plašim se, mislim, da se ne okliznemo na velikim planovima, ali zato je i dobro što smo zajedno i zato je i dobro u svakom biznisu da partneri budu malo različiti karakterno i da ima dobre vage u njima, da održavaju nekakav balans u svemu. Tako da, tada, eto, krenulo je tako mic po mic, jeli? Kad nas je posao prevazišao, kada smo mi ugovorili dosta posla za tu kompaniju, 2002. smo otvorili firmu koja u stvari otvorena samo već na postojećim ugovorima. To je već sve bilo obezbeđeno. Nije bilo da vi ne znate šta radite. Zbog toga je i nastalo. Mene svi kažu kako si mogla već 2002. da znaš da ti imaš i ogranak inženjeringa i ogranak Arhipro projekta, projektovanje i Arhipro furniture za proizvodnju i Arhipro invest za invest. I kako ste to sve to smislila? Pa nismo to, tad smo mi već jedno dve godine gradili pripremu da napravimo strukturu kakva je sada, a kao što sam rekla s početka, posle toga da je punimo, jačamo i nalazimo nove ugovore za svaki sa svaki odeljak. Šta su neke stvari u tom trenutku koje si morala da naučiš, a koje nisu vezane za taj deo arhitekture kao takve, nego već više za preduzetništvo, za vođenje same kompanije i ljudi koji tu rade? Uči se sve vreme. Znači, i tada i sada se uči. Firma raste. Momenat taj rasta firme u smislu veličine firme, u smislu veličine prometa, u smislu broja ljudi i kroz opet vreme gde se menjaju neke regulative, procedure, pravila, gde se stilovi menjaju, gde se, mislim, inženjeri, menjaju se softveri, menjaju se potpuno pristupi kako ćeš raditi, raste čovek, jel? On se razvija, on uči i nema kraja. I ja sam se trudila da dobijam savete dobre, da ono što ne znamo o bankarstvu ili financijama, tu je malo više opredeljen moj suprug. Naravno, idemo, ako smo već radili za banke, mi postavimo s njima prijatelji, idemo na prijateljske razgovore, idemo da nas oni uče i ekonomiji i novcu. Management smo učili, pa više, kroz taj naš neki prirodni talenat da rukovodimo i da organizujemo i kroz taj neku energiju koju smo imali da se sa ljudima možemo lako povezati i komunicirati. Ali svakako smo krenuli i da puno čitamo, da se informišemo, da opet pričamo sa drugima. Tako da, iskustvo je jedno, talenat koji imate urođeni je drugo, a treće i možda najvažnije je da stalno istražujete šta to svi drugi kažu i šta su pravila i naravno neka usvojate, neka ne usvojate, neka primenjujete, neka ne. I dan danas, eto baš kako smo i pričali pre snimanja, je meni jako važno da pronađem neku dobru knjigu, da pronađem sagovornika, da čujem od svakoga neke njegova iskustva i preporuke kako to radi. Jer mnoge knjige vam kažu kako treba da radite, ali u nekakvom idealnom sistemu ili u idealnom društvu ili sa idealnim resursima ili sa idealnim ljudima. A vi to nemate. Znači, možda nekad imate neki segment idealan, ali nemate sve. I prevashodno, sada, poredići 2022. sa 2005. 2007. Mi imamo nekako sve neki razmaženi stav, sve neke ljude koji bi da rade, a ne bi da rade, koji očekuju da
da smo mi sad procvetali, jer mi se više ne nalazimo u 99. i ne nalazimo se u 2008. i sad su svi procvetali, sad oni svi to misle sad da to cveće pada s neba, mi ćemo da dođemo tu na posao pa da ga pokupimo. Međutim, verujte mi, teže je sada možda nego ikada. I bit će nam sve teže, jer vidite svi gde smo pošli, prešli smo u jednu tehnologiju koja će nadmašiti čoveka i gde će ljudski resurs na kraju zaista biti možda suvišen. I pokušam da im objasnim da sad pravila koja mi sad imamo u ugovaranju poslova i koje su nam nametnuta iz mnogih internacionalnih standarda ugovaranja poslova, evo konkretno u građevinarstvu, su neverovatno sve inovativnija i bez kraja njihovim idejama koliko da to bude složeno, koliko da to bude teško u smislu za ugovarača, a da na neki način, naravno, štiti developera. I celi svi ti standardi, oni su u stvari razvijaju na način da zaštite investitorov novac. Ne razvijaju se oni da zaštite ovog servisera. Nama je sada sve teže. Naš nivo, zapravo obim dokumentacije koju mi treba da predamo kada završimo posao je puta 3 u odnosu na 2010. A 2010. je bila puta 3 u odnosu na 2002. Nešto što sam ja radila sa šinom, sa najlonima i rapidografima 1993. jel? Tad sam već prešla na računar, ali da kažem 90. Pa to je nepojmljivo. To sad kad se spoje ti crteži i predaju sa onim šta se sada sve crta. To je zapravo jedan digitalni svet, jedan building information modeling zgrade koja je maltene živ organizam koji vi tako isporučujete digitalno, gde je toliki set ljudi, toliki set znanja morate da primenite da to može da se proizvede. A s druge strane, sve nešto globalno ide nekakvom kao pojeftinjenju. Jeste da neki proizvodi poskupljuju, jel? Zato što, mislim, imate neku inflaciju, pa kažete, sad je nešto poskupilo. Ali kad vi to, u to stavite fiksne troškove i koliko ste uneli rada, materijala i svega, vi zapravo shvatate da su sve marže manje i dokle to vodi ne znamo. I tako se, evo, reperkutuje sada i na građevinarstvo, da jeste poskupeo možda čelik i jeste poskupeo neki materijal i mi ćemo sad tamo predati neku varijaciju da ova pozicija više ne može toliko da košta, da nam priznaju već u tekućem ugovoru da imamo izmenu cene. Ali ta izmena cene zapravo ne obezbeđuje i naš profit i našu maržu da ostane zdrava i normalna za funkcionisanje. Nego, onda tu kao krenu da se stiskaju. Čak mi sami da se takmičemo jedni s drugima. Znači, ne natera nas baš klijent svaki put. On nas gazi i pita, jel hoćete još niže. Ali mi sami sebe, mi smo konkurencija, mi smo jedna nezdrava konkurencija vrlo često u ovom regionu, koja ima za cilj uvek samo da uzme posao. E tu kad bi se malo promenili i kada bi kao neki zdravi deo sveta razmišljali, je li poenta da uzmeš posao ili je poenta da si uzeo zdrav posao? Zdrav, ekonomski, finansijski po tebe. I mi smo sad na tom klizištu. Eto, ja sam neki zagovarač da se sada možda napravi jedan klaster u mojoj branši, da se napravi vratno i neki drugi klasteri i da se postave pravila. Mislim da nam nedostaje neka lojalnost i pravila u poslovanjima. Mm-hmm.